aerodromu Nikola Tesla i nije neko dužo. Dobro, ispred mi slušalica. Dakle, mali tek sa slušalica. No, ajmo iz početka. Dakle, na aerodromu smo i putujemo u jedan divan grad. I jako se sreće što je zemljenost 90 ala 3 sedišta. Tako da ima ceo red. Samo za sebe. Da će biti u avionu super. Ali, ajde da vidimo šta će biti kasnije. Nisam uspeo da se snimim na aerodromu jer je bila velika gužva, jako su me ljudi nervirali. Ali evo nas, to jest tu smo u Valenciji. Malo je sada mrak, ali dobro. Naravno, let je kasnije po običaju, neki sat i po vremena čini mi se. Pa dok sam otišao po prstjak, pa naravno kad smo stigli, pasoška kontrola, stotine ljudi, a samo 2 šaltera rade i tako. Malo sam kasnio, ali dobro. Uglavnom, stigao sam do hotela, ostavio stvari i idemo ovdje šetamo. Prvo ja da pređem cestu pa ćemo onda da snimimo malo ovaj deo grada. Evo ovo je javljanje iz Valencije, možda prebrzo snimam, ali ajde, trudit ću se da bude što sporije. A ovo je samo sitnica, pa ajde, bit će prilike za nečim dužim. Uglavnom 11 sati uveče i nema nikoga na ulici, bar nema pešaka, automobili prolaze. I pošto sam jako gladan, ne znam ni gde da jedem, vidio sam da u blizini ima Burger King, tako da idem tamo da se počastim. Da usnimim i hotel u kojem ćemo boraviti narednih 12 noći. Hotel se zove Olimpija, ima 4 zvezdice. I ono što je jako bitno jeste da u okviru hotela ima odlična teretana, bazen za plivanje i spa centar. I ulazimo upravo u hotel. Vidite, ovdje ima jako fina recepcija. Ovdje su liftovi. Ovamo je neka divna terasa, to ćemo vidjeti sutra kako izgleda. A u ovom dijelu se nalazi restoran. I tamo dole je spa centar. Htio sam da usnimim i ovaj deo hotela, pošto se u sklopu hotela nalazi ovaj divan bazen. Pa eto, malo da vidite i taj deo kako izgleda. Bazen je skroz solidan. Da vam pokažem sobicu kako izgleda. Jako lepo. Mislim, solidno. Nije loše. Početak. I kupatilo. Malo da snimimo deo Valencije blizu obale, blizu plaže.
onako pravo tropsko mesto. Sad ćemo vidjeti kad se približimo moru, divnom moru, da ne zaboravim taj bitni epitet. I da vidimo kako izgleda. Ovaj deo onako izgleda malo mondenski, široko, prostrano. Vetar naravno duva ko po običaju, ali dobro. Bitno je da je fin. Jao, ljudi, što obožavam da ugazim u pesak. A isto tako obožavam ovu veliku širinu na plaži, znači to mi je fenomenalno. I ovdje počinje recimo to šetalište koje se završava skroz na drugom kraju grada Valencije. Vetar naravno duva, more malo nemirno. Danas se kupati neću. Samo da vidimo kako to izgleda. Malo izbliza. A tek što me oduševljava činjenica Crowdless, znači to postaće asocijalno. I evo ga, ćao more! Ono što najviše volim je upravo ova šetnja obalom do iznemoglosti. Šteta što nije uključena ova voda, da ovi delfinčići izgledaju lepše malo. Bilo bi simpatičnije za vizualni prikaz. Ali ajde, bit će još prilike, tu smo.
da znate odakle snimam video. Idemo da vidimo Ciudad de Artes, a ajde zajedno. Dakle, vidite gde se nalazim i u slučaju da dođete u Valenciju, obavezno morate da posetite ovaj deo umetničkog grada, jer je stvarno za svaku pohvalu. Kao što vidite na snimku, nije to baš ni blizu onoga kako izgleda uživo. Ali dobro. ¿Tú? Idemo u šetnju. Kao što vidite, evo nas u centru Valencije, malo da vam pokažem i ovaj deo grada, vidite što je iza lepo kružni tok, to jest lepo je ukrašen. Da vidimo i ostatak centra Valencije, gledam samo da me nešto ne pokupi. Vidite što je lepo ovo drvo. Coño, Bergman! Si laisse faire le truc! Dobro jutro, dobar dan. Idemo za Madrid, brzim vozom, u Igo. Evo vidite kako to izgleda lepo. Da ćemo vidjeti unutra kad se ukrcamo
unutrašnji deo, late, bože sačuva. Možda do Madrida bi trebalo da traje oko 2 sata. Ovo je naš ulaz. I tražimo sedište 10. Gracias. Stigli smo u Madrid i evo izlazimo sa stanice. Putovanje je trajalo 2 sata, nisam ništa snimio usput, to ću drugi put kad se budemo vraćali. Evo nas u Madridu, na Plaza de Castilla. Lepo je. Idemo dalje. Ima dosta ljudi, kao što vidite, gužva je, iako nije vikend. Eno ga je čuveni hotel Metropolis.
Šetamo opet kroz strogi centar Valencije i kao što vidite nigde nikoga, nigde žive duše. Znači ja ne znam šta je ovo, ali iskreno da vam kažem, malo mi se ne dopada. Više volim kad je onako intimnija atmosfera, kad ima u suštini manje ljudi i kad možeš da se osjećaš malo slobodnije. Ovo prevelika masa i previše ljudi. Iako je nedelja, moram da naglasim, možda je radnim danom malo bolje, ali isto sumnjam. Kada odlučite malo da pobegnete iz grada pa da idete u neistražene delove Valencije, onda dođete ovako među njive, pa tu ima plantaža luka, pa krumpira, pa kako ljudi rade. A vi idete pravo. Jedan savjet, 7. dana boravka u Valenciji, znači morate da idete svugde gde dođete po prvi put peške, da obilazite grad peške, da ga upoznajete peške, dok ste mladi, lepi, zgodni, dok imate kondicije. Jer jednog dana kada napunite 102 godine, ako dođe dotle, onda nećete moći nigde da idete, bit ćete strogo vezani za hotel, ležaljku, kuhinju i to je to. Kao što vidite, putovanje u Valenciju se završilo i idemo za Srbiju, to je za Novi Sad. Se čujemo nekom drugom prilikom, nadam se da se neću polomiti gospodom silazim u avion. S8 emergency exit marked with exit signs. Still at the front. 4 over the wings.